Ništa nije meni strano, ove ruke mogu sve, kad im brane da te ne grle. Ništa meni nije strano, ništa nije Bogom dano, samo me poljubi, meni dosta je. Šta je ovo, vrati, tražim da su se otomili. Ma? Pa što? Čekaj, evo iđe svetlo. Vidi dva čoveka, evo, živa. Seksi! Ajmo seks. Pa ćete gledaš u monitor već. Ništa meni nije strano, ove ruke mogu sve, kad im brane da te ne gale. Bože, pa ti danas sediš, ne visiš, ne plutaš. Ne gine. Hoćemo li? Ajmo. Ajmo ljudi, izginu. Samo me poljubi, meni dosta je. Kunem ti se ako treba, treba, kad treba. Kunem ti se sve do neba, na svoje, ja ne dam. Ako mi te neko dira, platio bi glavom. Osjećam kameru za sebe. Ne dam tebe, ali... Držite to vas dvoje! Daj, bravo! Daj šta ti je bravo, to je odlično. Kunem ti se ljubav. Ovo je dosta poremećeno. Važi, važi. U skladu sa očekivanjem. Moja ljubav je moja. Ništa nije me. Kretem. Da li si za šeks? Da. Idiot. Šta tu piše? Šeks, ne. Da li si za šeks? Kako ste danas? E, dobro sam danas. Sad mi je čak malo i dosadno. Ova pauza trajala trenutno jako dugo, ali sam sigurna da mi neće biti dosadno u 4:15. Kad treba, treba, kunem ti se sve do neba, na svoje ja ne dam. Dobri ljudi, hello! Ja se spremam da idem na snimanje mog dela spota za pesmu Ne dam te bre, alo! Odmarala sam ceo dan, malo sam se nadala od spavanja, ali sam all good. Let's do it! Ništa meni nije staro, ove ruke mogu sve. 10 za snimanje ću dati. Ništa meni. Šta je tvoja uloga, Stefane? Ja sam dit, sam materijal je kod mene. Znači ona ko nestane... Treba spotovat. Si se postidio? Treba, kad treba, kunem ti se sve do neba. Na svoje ja ne dam, ako mi te neko dira. Ništa nije meni strano, najgoru me poznaješ. When they see my face. Na čemu se radi? Zašto se boje? Šta je druže moj? Nije strano, ništa nije Bogom dano, samo me poljubi. Da ovo sve završi, da se bacim odavde dole. Jer kažem, kraj snimanja je, ja ću tu da se bacim. Pa nek montira gospođe sama. 5:25. Svoje ja ne dam. Ako mi te neko dira, platio bi glavom. Meni fali malo. Snimanje je završeno, hvala svima. Joj, ljudsko! Hvala svima, hvala na pažnji. Ovo su moje oči, nevim! U tome što smo snimanje završili, agoniji nema kraja jer imamo dve osobe koje se boje golubova! Helem ljudi, evo me u kolima, trenutno je doviđenja, trenutno je 05:50. Posljednji spot u ovom cugu što se kaže za pesmu Ne dam te bre, alo je uspješno snimljen. Dok mi se ne prekine baterija, samo želim da
se beskreno zahvalim svakoj osobi koja je na najmanji način doprinela da se sve ovo dogodi, jer nije bilo ni malo lako u ovom tempu sa 4 do 6 sati spavanja snimiti sve ove spotove u periodu od 5. do 15. avgusta 2023. godine. Tako da, dragi saradnici, svima vam puno i beskreno hvala na doprinosu. Ja sada idem da spavam. Ovo je odjava behind the scene videa za pesmu Ne dam te bre alo. Volim vas sve. Bye. Spojili smo planove u mraku, po rutini na zadatku. Hodamo polen s prsti, svet, svet se krsti, svet se krsti. O, zdravo ljudi, jeste mi dobro? Danas je 13. avgust, dan kada sam imala jednu pauzu između snimanja spotova i moram vam reći da sam sad malo gledala materijal, vi ovo naravno gledate kao početak novog behind the scene videa za pesmu Vozi me. Moram da priznam da je pesma Vozi me negde onako meni baš draga. Preležala sam ceo dan, primila čak i infuziju, evo sad sam sela i nije me mrzelo, jedno dobrih 2-3 sata sam gledala materijal svega što smo do sada snimili i onako baš sam srećna, baš sam zadovoljna, baš sam ponosna na sebi i na svaku osobu koja je učestvovala u ovom projektu sa bilo kakvim doprinosom, bilo da je ovo licni ili najznačajniji. Onda sam se upalila sam da preslušam i album. Meni je lep nekako, mislim lep, ne, lep je glupa reč. Nešto sam vam novo rekla, rekla bih kao statement, nije nikakva budalaština, nego smo zaista jako dugo i predano radili na tome da se zapravo spoji mene kao nekog interpretatora, a i svega što nas okružuje na nivou raznoraznih vrsta muzike, ne samo u Srbiji, već i u regionu, da ne kažem u svetu, da nekako to objedinimo i donesemo neki novi zvuk i ja bih rekla da smo u tome stvarno uspeli. Pogotovo, na primjer, evo kad je u pitanju pesma Vozi me, koja je meni strava. Sutra snimamo spot za pesmu Vozi me. Videla sam da će uveče će biti malo hladnjikavo, a očekuju me nekakve raznorazne vožnje, onako baš u neke sitne sate, tako da imam još dva dana. Srećna sam, eto. Samo hoću to da vam kažem da sam srećna i da sam zadovoljna i sad idem da spavam. I love you, bye. Ho, dobri narode, evo me. Trenutno je 21.50, 14. avgust i idemo da snimamo spot za pesmu. Vozi me, vozi, vozi me, vozi me, samo uživaj. Jel ide? A, znači, kad treba na tebe, ja okrenem na sebe. Marka! Okay. Kraj nas neće zaobići. Gradovi u kiši tonu, ti skloni me. Miko, bit će sve u redu. Šta ti fali zeleno i sad? Ne znam, ko da uspio jedna kamera u smiri po zadatku, jer niko me ne poznaje ovakvu, dok cvilim ti u mraku. Ti ćeš mi reći kada da upalim za drugi, ali smo u vožnji. Da. U vožnji smo, to, dobro. Treba, okay. Treba li nam handicap? Pa je da nađu i još. Vozi me, samo uživaj i tiši. Vozi me. Čarovići, desovi, vibrovski. Bilo je to vrijeme da se voljelo, a od svega malo je sram te bilo. Malo ostalo, rozgajamo ti ga, redite. Tonu, a ti skloni me. Miko, što su ti dobre pantole? Marko Peker. Pantaloni su mračna tačka našeg odnosa. Znači, ovo je pantalon, sve ću ti oprostiti. Ali ovo,
Kao kunem ti se da me je stavio, ja ne znam. Što su sarađivali, sarađivali su. Gotovi je. U gipsano korito. Ne znam koji je datum, nije ni važno, 14. 13. 14. 15. Sada i u ovom trenutku možemo da kažemo da smo završili snimanje spota za pesmu Vozi me, vozi. Ovo mi je jako lako sve prošlo i teklo, osim pantalona dizajnera mojih kostima. Evo ga. Koji se zove Marko Fehjer. Strava su i pantalone i sve, ali ne može da se pomeri u ovome, Marko! Taman koliko treba. Taman da mogu dođem u auto. Miki, jesi umoran? Nisam. Majke ti. Hoće da idem? Idemo na brat? Žurku. Jesi rekao? Idem. Ajde. Na žur. Mi idemo na žur. Vodi me na žur. Idite na žur. Hvala vam što slušate pesmu. Vozi me, doviđenja, laku noć, bye.